Videli ste da se desio incident. To pokazuje da bezbednosna situacija na Kosovu i Metohiji nije stabilna. To pokazuje da u raznim bezbednostnim strukturama na Kosovu i Metohiji i dalje postoje različite grupe koje su u prošlosti bile terorističke, koje su možda sada samo preobukle druge uniforme. Mi smo u svim dogovorima sa međunarodnom zajednicom prihvatili da o javnom redu i miru i o bezbednosti svih građana Kosova i Metohije brinu međunarodni faktori. I na njima je da ove probleme rešavaju. Ministarstvo unutrašnjih poslova nema svoje pripadnike na Kosovu i Metohiji po Kumanovskom sporazumu i mi smo praktično nemoćni da bilo šta utičemo, ali možemo da ukazujemo međunarodnim faktorima na to da je njihova obaveza da obezbede javni red i mir i bezbednost za sve građane. Jednostavno to od njih tražimo. To je njihova obaveza po svim međunarodnim dokumentima. Također smo više puta i govorili da ukoliko to nisu u stanju, da je Srbija spremna da u tome pomogne.